Baba Neda, koja je bila moja baba, ona je prva to sanjala da tu ima crkva. Moj deda je orao, a sledeće noći moja baba je sanjala. Neka žena u crnini je došla i rekla: Nedeljka, vi gore orete, vaši oru, a gore ima crkva. I pokazala je mesto. I sad moja baba ujutru ustala i ispričala svekrvi. Ona kaže: idi ti zapali sveću i stavi malo tamljana okadi, ali rano ujutru da te niko ne vidi. A šta će muškarci da rade, to oni posle neka vide. To je svekrva rekla. I ona tako i uradila. Moj deda kad je došao do toga, on kaže: pa Veso, ovde nešto ima. Kaže: paljene sveće. Ma ori to, kao, znaš, on opet ispadne Ćeremida jednom drugi put. Kaže: pa dobro, ako misliš da ima, uzmi pa kopaj. I on počeo da kopa. Tad su naišli Vladisav i Vladimir. Šta radiš, Milutine? Pa kaže: neko palio sveće da vidimo šta ima ovde. I kad su otkopali su zid dole. Lepo je zid stajao i sa svih 4 strane i 3 stepenika u zemlju. I od tada do dana današnjeg građani sela Trbunja i okolnih sela dolaze ovde, slave se 2 slave, Sveti Dimitrije i Sveti Jeremija. Ja sam čuo, stric je pričao recimo da je tu nađeno kandilo, krst i još neki delići su nađeni bili i tu su čuvani. Dolazile babe i starci, palili sveći, to su poštovali i onda posle kad su ovi došli na vlast, to se zna koji su bacili, odneli i to sprečavali i pekali, samo su babi starce dolazi to. Stvarno mene neko gušenje, neko ovamo namo, pritiska mi neko na grudi. I ja ustanem, šedam po napolju, vratim da legnem. Ma nije prošlo 5 minuta, ponovo ista stvar. I mene dođe na san, kaže: di ideš ti gore, veli da... Ima ljudi ti pođu, kaže, da pokriješ malo gore, kaže istog momenta sutra da nas pečus i to smo završili koliko toliko. Bude zaštićeni krši ovo, ali je grubo što smo stali na ovom. A dvojica su, vidiš kako to, nisu bili za to, a su obe kuće platile. Pa ima. Tu sam ja i jedan krst isto kupio kad sam bio kolačar, sad su metili ovo opet i doveo sveštenika, osveštao je krst i ikonu i krenuli se da se skupljalo se, imalo je tu po 100. Da, kažem, Gospoda pomogne i do godine novem kolačaru da se skupimo isto ovako i u većem broju, da bude sve zdravo i veselo, da bude sve kako treba, da se skupljamo još više i šire. Što kaže ovo Toza, pre možda i 10-15 godina bilo je tu 100 ljudi, ja sam baš spisak vodio, bilo nas negde oko 90. Od 80 do 120 ljudi je tu bilo za sobrom i tako dalje. Narod je krenuo. Mnogi su rekli ovde, kaže, to vidjet ćeš, kaže, to će vetar da odnese da ih prevrne. Hvala Bogu, evo već tu 10 godina jače, rekao, ovo neće da prevrne za mnogo godina. Koliko se to sve nije radovalo za to. Koja kuća ovdje ima bliznake? Odavde, pa Smilja ima bliznake. Pa moji strici iz Krena imali blizance, ali je brat poginuo, sestra je živa. Te kuće, da, ikona, krene i krst. Kroz brdo. Gdje je ta kuća? Ima neka velika raskrsnica. U trojku. Utro je raskrsnica, 3 puta i... Može, iz te kuće. Evo tu. Kreće. Pa znači, kod Cage. Kod Cage, ima put gore i ovaj sad, gde ste vi mene sreli? Ovo lepo tražim izvan sveti da otvore, gde je? Znači, gde je raskrsnica kod te rase, tu su ti. Evo, datle. Znači, odatle treba da krene. 20 metara ispred vas. A tu je među nama osoba. Odatle. Osoba jeste odatle, mislim, nije iz te... A Bojan, da, ja Bože, ja ne mogu. Stoji ispred mene. Ja. Tu je on Pavle. Zašto baš iz te kuće? Ima neko ko je iz te starine bio ovako
pitao se za mnoge stvari. Tražim ide za neku osobu, znači ne može da bude samo, da pitam samo za vas, da tražim za vas. Nego odakle je majka, odakle je baba, odakle si došla, gde si se udala, znači ide komplet. Ako krenete, blago vama i za vaše porodice i za decu, problema nema. Ako ne krenete, ja ne bilo vaše. Pa dobro, ne mora to da krene baš ako nema bliznaka. Ne, samo mora da ikona i krst, da me razumeš. Iz te kuće da donesu krst i ikonu ovde. Da. Iz te kuće mora da krene. A dalje ćete vi da se osnuje crkveni odbor, pa članovi, koliko ko mislim ovo, pa tu što kaže ima tu da se jave 1-3 čoveka da naprave ovako kao kad je glavno da. 2 čoveka ima koji će da, mislim, koja mogu da daju ciglu. A mogu da se slože, pa koji su imućni, koji imaju otkud da daju. Koji su ovde naši meštani, mislite ili? Ima, jedan je ovde, ali jedan u Blacu. Meštani naši iz Trbunja? Vaš, ali u Blacu. A jedan iz sela? A jedan iz sela. Recite vi, mene je živa voda od ove svetinje ovde. Pa imala. A gde je? Otišla voda u zemlju. To je zvani Garic. Ja kao mali pamtio sam preko puta ove crkve ovaj izvor. Pričali su mi dedovi kad su se doselili na teritoriju Trbunja, da je tu postojala ta voda, taj izvor, i pamtim kad su majke i babe dovodile svoju decu u crkvu i na izvor da zavate ovu vodu, da omiju dečicu i da piju ovu vodu za zdravlje i sreću i napredak. To je voda, nema je lekovitija i zdravija. I vezivale crven konac ovdje na ovaj dren, a ovdje su ostavljali novac ispod ovog drena pored izvora, da bi deca bila zdrava i napredna i sposobna. Ovaj kompleks koliko zahvaća od manastira? Da. Ima još na 2 mese žive vode, a to sad vidite 20 kilometra koliko je. Znači i ovo je ovdje isto manastirsko. To sad kad bi to ispitivali, to bi malo da oni kopaju. Nalazimo se u selu Trbunju u crkvi koja slavi praznik Jeremijin dan. Postoji priča, postoji verovanje da je ovde postojao manastir. Ovo što sad vidimo jeste jedno crkvište, onako solidnih dimenzija u odnosu na crkve kakve su se zidele u vremenu turskome. Znači to su pravoslavne hrišćanske crkve zidane kao jednobrodne bazilike sa apsidom koja se ovde ne vidi, ali se vide 2 mala prostora kao apsidiole za paljenje sveća sa istočne strane. Je li to zbilja crkva? Ostaje da tek arheološkom istraživanju vidimo. Svakako ima prava da sazide novu crkvu na ovom prostoru. Da pitam ja vas nešto, mi smo navek pridržavali tu crkvu i godinama smo tu dolazili, imao kolačar, znači na Mitrov dan, Jeremijin dan. Ja otkad pamtim, ja imam 50 godina, ja otkad pamtim, tu je se dolazilo. U selu postoji 2 razmišljanja. Mi ovde, što iz Gornjeg Trbunja i što smo ovde, pridržavamo tu crkvu i svi smo da se ta crkva tu pravi. Ima deo Trbunja, to je to donje Trbunje dole, i ljudi koji vrlo retko dolaze. Pojedini i ne znaju gde se nalazi ta crkva. Mladi ljudi, mojih godina ljudi, dolaze da pitaju gde se nalazi ta crkvica, s obzirom da je sad aktuelna tema da se pravi crkva u Trbunju. I oni su, na primjer, za soluciju da ta crkva se napravi negdje dole kod onog doma, vidjeli ste gde ste prošli, ili negdje na Utrini, znači gde nikad nije bila crkvena zemlja. Ne bi oni znali gde bi. Nije to bi malo da plaćaju i omladina i deca i kuće. Imali smo jedan kompletan kobajagi sastanak celo Trbunja. I sad odmeravu snagi. Mi imamo 3 obeležja gde su stari palili sveće u selu Trbunju. Kao to se poštovalo. To je jedno dole, kao tu nikad ni kolač, ni slava, ništa, ali ima neki kamen i kao to je neko crkveno mesto. Imamo ovde baš jedno, na onom brdu onde, gde je neki starac, recimo pre 50-ak, koliko ima, meto 3 ploče i tu je paljene sveće i išao narod. Natera, što kažu, nekoga da mora da tiđe. Tu trave nema, drveta nema, ništa nema.
na tom krugu zajedano ovde. Nije sečan kolač. Nikad nije sveštenik dolazio ali ovde. Mi smo se skupili dole, to što sam počeo, da se dogovorimo o crkve gde ćemo. Težnja je jedni hoće dole, mi hoćemo ovde. Slava nije bila dole nikad, ovde se slavi recimo kako se pamti. 2 slave. 2 slave, znači sad ne pripada i 3, hvala Bogu. Nismo mogli se složiti. Tu ima jedan domaćin Tuna daje parcelu od 10 ari da se... Stric, kod groblja se pravi kapela. Ja se nisam slagao i većina nas odavde da se pravi crkvu usred groblja. Jer imamo mesto, obeležje gde se slavi i da mi pravimo crkvu ko ćemo tu. Pitao sam sveštenika, je li bio prisutan i sveštenik, koji praznik da uzne crkva. Mora da znamo, recimo, šta slavimo, zašta pravimo objekat. To je vrlo prosto jednostavna stvar. Kako? Pa da se uzme ime Trojica, veli. To je lako dati. Pa jes rekao, Trojicu dati, a ovde da pogazimo 2-3 praznika. I faktički mi pravimo crkvu usred groblja. Ako to ima negde u svetu, rekao, ja prihvatam. Oni počeo na mene, razumiješ, ti da viču, datu, ti ovako, ti onako. Hvala ljudi, ja se ne slažem da se crkva pravi usred groblja. Znači da ne bi smelo da se desi, da se pogazi ovo crkveno mesto, ni slučajno. Koliko je ljudi ostalo, koliko je kuća ostalo i bez dece, i stradali, i što kaže, mislim, i pomrli. Sve zbog toga. Nalazimo se na ovom svetom mestu, u selu Trbunju, gde se narod skuplja i praznuje 2 praznika u toku godine. Jedan svetom proroku Jeremiji i drugi dan svetom velikomučeniku Dimitriju. Narod Trbunja, kao svi žele da podignu crkvu, jedna je od inicijativa da se na ovom mestu svetom podigne. Tu smo u dogovoru prvo blagoslovom njegovog presveštenstva episkopa Niškog gospodina našeg Irineja. Tu smo na usluzi građanima Trbunja da pomognemo i savetom, čak i radom, fizičkim ako treba. Bog je veliki koji s nama vlada, Bog promišlja i dava blagodat za dela, Bogu na slavu, nama na spasenje, da slavimo Boga, da blagodarimo Bogu i da molimo Boga za naš oproštaj i da nam da Bog život, sreću i zdravlje. I daj Bože da Bog usluši naše molitve. Bože blagoslovi. Ima neko odavde ko je otišao na ratište na Kosovo. Sad poslednje? Da, poslednje. Dečko ima okolina. Ali susedno selo. Pogledaj sad koliko je 20 hektara manastirsko. U Prečniku 20 hektara ovo je manastirsko ovde. Pa vidite sad ko je. Vi Maksimović i Đorđević i onamo Milovankići. Ta kuća ima da dođe za vodu. Da ovo uradi ovako kako treba. Da ne bi plaćali dalje. 24 miliona. Na San mi dođe, prolazimo od ovog velikog puta što se ide prema Rašici, pa ovde pored crkve, prema reci. I kad smo tu bili pored crkve, išla sam, to je bio čovek koji je višlji za glavu od mene, tako, što kaže, ko sunce da mu sija sa lica i oko njega. Mislim, ko sam Isus Hristos. I kad smo stali tu pored, on kaže, ako hoćete da sačuvate selo i podmladak, ovde treba da napravite malu belu crkvu, a preko da posadite lipe. Pitam jednog sveštenika u Beogradu, jednu monahinju, kaže, vama je to sam Gospod Bog, kaže, poruku poslao, a vi to ne smete da zadržite za sebe, nego morate da kažete vašim tamo rođacima, svima koji žive u tom selu, da kažete svešteniku, pa treba da se gradi i ne smete da zadržite to da ne kažete. Ja se nadam što kaže stvarno kako je i u snu bila poruka da sačuvamo i selo i podmladak. Muzika i veselje. Zbog neslaganja meštana oko mesta za izgradnju crkve u Gornjem Trbunju, pozvali smo Ružicu Jeremić iz Kruševca da nam pomogne. Vi ste s Božjom pomoću pomogli da se ruševine srpskih svetinja obnove.
Recite nam kako ste vi to uspeli i kako dolazite do tih saznanja. Pa to je s Božje strane. To nije moje. Ja sam preživjela kliničku smrt 3. godinu ekonomske škole. I odatle, ne znajući što kaže, da još na to mesto ne odem, ja vidim gde je. Ako hoće sveti da otvore, tačno vidim gde je temelj. I bio, ako to mislim, samo bude trnji kamenje, kao što je u Žunje. Kad su sveti otvorili sam, gde ja budem prošla, vi beležite, eto, tu su 3 svetinje pod istim krovom. To možda odu da vide, što kaže, i Žunje, i Žilinci, i Lepenac, i Rašica, i Lopuško Trstenika, i naša župa gore. Otvori sveti, što kaže, i kuće. Koliko su kuće platile ceo cek zbog svetinje, gde se ta svetinja nalazi? Zašto, mislim, koliko veka svetinjanja nema ni službu, nema ni zvona, nema ni liturgiju, nema ništa. Da, to mi je od Boga. Evo, Rašicu sad još kupovala i napred preprate i manastir već spozidan. Koliko su kuće zatvorene, a ja mislim da nijedna kuća nije ostala da nije načeta, da neko nije platio glavom. Ulazimo, mislim, 7 kuće su platile ceo cek. U Trbunju. Zatvorene kuće i to su većinom platile glavom mlađe osobe. Koliko veka tu, mislim, nema služba, nema zvono, nema ništa. Trnji kamenje. Tu su ljudi izabrali zaštitu spomenika, znači pomogli smo mnogim ljudima iz ovoga kraja, da ukoliko postoji stara crkva, da se makar zida slična kakva je bila. Znači, tako smo napravili u Prvom Banji. Eno, pored one fabrike vode, u Muzaču se ljudi spremili da zidaju Miladin Tošić je na čelu crkvenog odbora. Recimo i ovim livadama napravljena crkva na temeljima stare, gotovo da se nisu videli temelji uopšte. Radi se o tome da sam ja na poslu. Na mom poslu ja treba da obiđem čitav ovaj kraj i da zabeležim šta to ima od ostataka prošlosti i sačuva. U Rečici kod Žitorađe, gdje čovek došao iz Amerike, hoće da finansira obnovu crkve, otprilike ovako kao kod vas, temelji su sačuvani negdje do metar, s tim što su iz polja otvoreni. Molim te Bogu da Bog blagoslovi, da ujedini srpska srca, srpske duše i sve verne ovoga sela zajedno sa svojim sveštenikom. Daj Bože. Amen.